U veselom ritmu počelo je drugo veče manifestacije Dečije šarenilo, koju organizuje Savet za brigu o deci u Šidu. Mališani su se našli u ulozi frizera, a sa sobom su poveli mame, tate, bake, ujne i tetke kao modele za ovu priliku. Mašnice, šnalice, gumice, lakovi, boje i još neki neobičajni detalji bili su dekoracija kojom su mali frizeri izrazili svoju maštu. Ja sam zamislila da bude klovan. Šta si poneo od pribora? Gumice, šnalice, ljokice i puno. Drveće, bože, i slančice, i lak za kosu, i ponela sam još nešto pravila. Jesi već nekome pravila frizuru ili će ovo biti tvoja prva frizura? Već sam nekome pravila frizuru. Ovo sam moj čikice napravila, sad ću ovo poteliti. Jesi ponela pribor? Da. Kosa će biti podignuta i bit će čupavo, a ovdje će biti malo onako sređeno. Koristiš penu, jel tu ima i laka? Pena. Bila ovo tvoja ideja? Pa mamina je. Jel komplikovano bilo napraviti ovakvu frizuru? Nije. Jel to vežbaš i kod kuće? Ne. Ovo je prvi put? Da. Ajde mi kaži kako si ti to napravio. Izgleda veoma lepo. Pa, ja sam. Samo sam bio neke sam vezivao, neke sam i samo provukao. Stavit ću puno gumica, šarenih i to. I cveće, i traka, i rajf, i sve to. Koristili smo ove cvjetove, ovo smo koristili gumicu, dve gumice i ovo već, tako je, ove dve šnale i još nešto, ne znam sad kako se to zove. A ko ti pomaže tu dok praviš frizuru? Mila, Mila. Čija je ovo ideja, tvoja ili njena? Oba dve smo se složili za tu ideju. Neću deto pričam, on će bojam, nemam vremena. Četvoročlani žiri našao se u teškoj ulozi. Trebalo je oceniti oko 30 prelepih različitih frizura. Meni je barem jako zanimljivo što su modeli bili mame, babe, tetke i to je mnogo zanimljivije. A deca su se baš potrudila i mislim da je ovo do sad bilo onako najkreativnije. Ocenjivali smo naravno prvo, drugo, treće mesto, ocenjivali smo najukras, najmodel, najfrizera, najmlađeg frizera, najbolji talenat i tako dalje. Ipak da izvučemo sve. Sledilo je proglašenje najveštijeg frizera, najkreativnije frizure, najmodela, a najlepšu frizuru napravila je Lena Kešelj. Model je bila Ujna. Kaži mi, je li ovo tvoja prva frizura ili radiš kod kuće mami frizure? Radim kod kuće mami frizure. Šta si danas koristila za izradu ove frizure? Šlogice, ruže, gumicu, sprej. A ko je danas bio tvoj model? Ujna. Na samom kraju sledila je zabava za sve prisutne. Plato pored kulturno-obrazovnog centra pretvorio se u plesni podijum. Uz puno radosti, smeha i pesme završeno je veče pod nazivom Šarenilo frizura.